Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Zovem se Radoslav i u ovom klipu sad ćete vidjeti jedan eksperiment gdje ćemo pokušati da uradimo konzervaciju azotnog đubriva uz pomoć preparata koji bi trebalo da, znači, ne, da, kako da kažem, blokira isparavanje azota sa zemljišta. Znači morat ćemo, mi ćemo sada bacimo nekih 250 kg po hektaru ureje i odmah u narednih par sati moram doći, ako najkasnije ujutru, moram doći to da oprskam s tim preparatom kako bi to, znači, blokiralo ispuštanje azota, to jest izvetravanje. I sad ćemo vidjeti kako će taj eksperiment da se pokaže i kakva će ove godine tu njiva da bude. Znači, u reju ćemo baciti po ovom oranju, kao što vidite, i onda ćemo poprskati sa preparatom N-Lock. A posle toga odmah uradit ću svetospremiranje, znači neki način inkorporacije. Da li ovo ima nekog efekta, to jest da li će imati nekog efekta ili je to samo neka pošećerena vodica, to ćemo vidjeti. Za sada verujemo da to stvarno deluje. Evo, kao što vidite, znači bacam po oranju, vidjet ćete dalje snimke kako prskam to. Evo, ako ste gledali sinoćnu akciju, ono bacanje đubriva, naravno, ako ste do sada gledali video, nastavlja se, mora brzo to da se oprska da bi, i da bi se ispremiralo. Vidite da smo Stefan i ja u zimskoj opremi, jutro se jako hladno. E sad malo da objasnim ovaj N-Lock preparat. Znači, on, kao što vidite, piše inhibitor nitrifikacije. To znači da bi trebalo da blokira izvetravanje azota. I sad ćemo da uradimo taj eksperiment, iako po meni ovo nije baš idealno. Trebali smo polovinu njive da oprskamo, a polovinu ne, da bismo znali tačne rezultate i da bi vidjeli razliku. Ali pošto, evo, vidite kako je strašno hladno, kako god da uradimo. Naravno, za današnju akciju, evo vidite, aktivirali smo 558, to je Ganz nov traktor, 47 godina. Evo, Stefan je stigao u skafanderu, sipamo vodu pa ćemo da vidimo. Inače, evo, ovaj je lok, da vidimo da li piše kako se koristi. Evo vidite, piše da bi trebalo da smanji gubitak azota. Treba inkorporirati u zemljište pre kiše, taman, pošto najavljuju kišu, ovo će biti odlično. 2,5 litre po hektaru. Piše da se treba dobro promućkati, evo, mućkamo kao sumano i sipamo prvu litru N-Locka. Žiko, ako gledaš ovo, dužan si na večeru, da znaš. Smrzavamo se ovdje zbog tebe i tvog N-Locka. Znači, piše 2,5 litre po hektaru, mi imamo 1,7 hektara. To je trebalo bi 4 litre i 2 deci. Sad ne znam da li baš toliko ćemo nasuti ili samo 4 litre ravno. Malo izgucam ovo. Evo, ispoštovali smo normu, nasuli smo ova 2 deci odokativnom metodom, taj najprecizija. I kao što možete vidjeti, preparat je nasut, ići ćemo sa nekih 300 litara vode. I evo vidite, preparat je potrošen. Ovdje je uputstvo za N-Lock. Ko želi, može da pronađe to, vjerovatno ima i na netu. Evo, povećava 7% prinos, 28% efikasnije iskorištavanje azota. Nadamo se da je ovo stvarno tako. Evo vidite, jako je lepo vreme. Stefanu nije zima, on je momčina, ja sam se smrzao. Stigli smo na njivu. Prskalica nije reprezentativna uopšte, ali nadamo se da će izdržati ovo. Vetar duva, uslovi su nenormalni za bilo kakve radove, ali moramo krenuti. Jao,
En lop. I radi, idemo dečki. Ovo je profesionalno bilo. Evo, odradili smo ovo sa En Lokom, majstor Stefi i ja. Videli ste kakvi su ovo uslovi neljudski, nadamo se da će uspjeti. Žiko, nadam se da si čuo ono za večeru, si duža 100%. E, sada je još ostalo da se ovo drndavo ranje, da se pripremi. Znači, mora se odmah uraditi. Znači, ovo vam je kao klasična inkorporacija. Ja ću sada otići kući, Stefan i ja ćemo otići kući, ja moram zakačiti, u stvari zakačen mi je već svetospremač i doći ću sa pumom pre kiše da pokušam to da ispremiram. Evo, stigli smo i sa spremačem, konačno. I sad ćemo da uradimo inkorporaciju ovog En Loka. Biće ovdje još nekih kadrova, ali evo, pošto prvo moramo da doručkujemo sve u hodu, nemojte zameriti. Malo ćemo preskočiti prvo jedno dva kruga bez snimanja. Evo, završavamo ovo, Stef i ja. Malo sam zaboravio da vam snimim još nekih kadrova, zato što smo doručkovali i bili smo se smrzli od onog prskanja i sad nam je ovdje toplo, lepo, slušao muziku, pa smo... Zamislio sam se, evo, kao što vidite, dosta to dobro izgleda. Nije kao one druge njive, gdje je malo bolje oranje, ali šta je tu je. Vidjet ću, ako se pruži prilika, možda još jedan prohod napravim. Za sad će ostati vjerovatno ovako. Evo, završili smo i ovu njivu, inkorporirali smo ovo Žikino čudo En Lok. Kao što vidite, ovdje nije baš tako
lepo urađeno, ovo bi možda trebalo još jednom ipak prijeći. Vidjet ću, sad zavisi, pošto se sprema ova kiša, možda uspijem posle kiše još jednom ovo da pređem, da napravim da bude leja. Evo, sklopljeno je. Šta da vam kažem? Hvala na gledanju ovog videa, nadam se da vas nije smorio. Zapratite moj kanal, lajkujte, ostavljajte komentare, šerujte moje klipove, vidimo se, pozdrav!